Od ove jeseni poslovna zajednica Srbije, ali celog regiona, bogatija je za međunarodnu poslovnu školu svetskog renomea i kvaliteta koja je fokusirana na edukaciju menadžera i budućih lidera. Reč je o Rome Business School sa sedištem u Beogradu, koja je pridruženi član Rome Business School iz Italije, koja poseduje brojne međunarodne priznate akreditacije. Naša gošća ovoga jutra je Rajka Šinik-Vulić, marketing direktor Rome Business School. Dobar vam dan i dobrodošli, ili buongiorno, ako je tako reč o rimskoj poslovnoj školi. Otkud Rome Business School u Beogradu? Pa, projekat Rome Business School u Beogradu okupio je pre svega grupu entuzijasta, profesionalaca, poslovnih ljudi koji čvrsto veruju u znanje i kontinuirano i učenje i usavršavanje. Zaista je postojala jedna velika želja da se na srpskom tržištu, a i u regionu, ponudi jedna škola zaista po koja bi poslovala po svetskim principima i koja bi bila rame uz rame sa svetski priznatim poslovnim školama. Negde smo stava da 21. vek nije samo vek ubrzanog tehnološkog razvoja, to je i vek znanja. Davno smo prevazišli stavove da formalno obrazovanje prestaje završetkom studija i zaista danas svaki poslovan čovek i profesionalac, ukoliko želi da ostane u korak i sa svojom konkurencijom i sa na kraju svetskim trendovima, podrazumeva se da će kontinuirano da uči i prati što se dešava. I mi smo zapravo i napravili jednu školu koja je po meri poslovnog čoveka, koja s jedne strane premoštava taj, što se kaže, jaz između nekog formalnog akademskog obrazovanja i onog praktičnog, što zaista Što bi se rekli, potrebe tržišta, je li tako? Upravo. Odnosno samog posla. Kome je namenjena, da tako kažem, ko su potencijalni? Pa škola je namenjena prevashodno prvo ljudima koji dele ovakav pogled na svet, a mislim da ih ima dosta. Naime, prva generacija Rome Business School je Executive MBA program. To je program namenjen menadžerima srednjeg i višeg nivoa, naravno i preduzetnicima, koji su prosto već ostvarili određeni uspeh u karijeri, posjeduju određeno znanje i poslovno iskustvo, ali prosto žele, baš kao što sam već i pomenula, da uče, napreduju i prošire, da tako kažem, svoja znanja, steknu jedan strateški pogled na opšte upravljanje kompanijom. Jasno je, pomenuli ste, naglasili da je obrazovanje i neophodno i da je stalni proces u pitanju. Na kraju krajeva možemo, ako se već poslovno izražavamo, da to nazovemo investicijom, je li tako? Upravo tako. U sebe i u svoj posao. Upravo tako. Koji su benefiti za samog poslodavca koji bi, je li tako, u celom ovom procesu mogao ili da pođe od sebe ili da ohrabri i podrži nekog od svojih zaposlenih? Benefiti su veliki, naravno i za pojedinca, pre svega koji pohađa ovu školu, a naravno i za poslodavce. Ja bih samo istakla nekoliko činjenica vezano za polaznika samog. Pored toga, naravno, što će steći sve ovo što smo rekli, ta znanja i veštine, ono što zaista iskustva pokazuju svuda u svetu, da profesionalci koji imaju MBA diplome mnogo brže napreduju u karijeri. Dakle, oni vrlo često već tokom programa napreduju, da li u okviru svojih kompanija ili promenom kompanije, to naravno sve prati povećanje prihoda. A ono što je takođe interesantno, da mnogi od njih se odlučuju po završetku MBA programa i da započnu sobstveni biznis. E sad, zaista što se tiče poslodavca, verujem da je odluka da se uloži u obrazovanje svojih zaposlenih jedna od najboljih investicija koja bilo koja kompanija može da uradi. Oni ne samo da će u svom timu imati čoveka koji će biti opremljen znanjem, nego isto tako će imati motivisanog zaposlenog koji će biti spreman i verovatno nosioc nekih pozitivnih promjena u samoj kompaniji. I da kažem onda za one koji smo možda već zainteresovali, koji su uslovi za školovanje na Rome Business School, postoje li možda i stipendije za neke koji se pokažu? Naravno, postoji nekoliko modela finansiranja. Sad, da li je reč da to školovanje plati kompanija za svog zaposlenog ili prosto je u pitanju individua koja želi da investira u svoje obrazovanje i u svoju budućnost. Naravno, nekoliko je modela. Ono što je sada interesantno i aktuelno jeste da je upravo u toku konkurs za stipendijsko takmičenje koje će se održati
održati 23. septembra u Beogradu. Naravno, poštujući sve epidemiološke mere, bit će na otvorenom na terenima golf kluba. Dakle, svi zainteresovani mogu da se prijave do 19. septembra putem našeg sajta www.rbs.mba i na taj način konkurišu za jednu besplatnu i dve, da kažem, po 50% stipendije. Za narednu godinu. A onda školovanje kreće, odnosno... Školovanje kreće već od novembra. I ono što možda nisam rekla, predavanja će se održavati uglavnom u Beogradu, na ekskluzivnim lokacijama, ali i širom Srbije i u Italiji. Zvuči zanimljivo. Hvala vam mnogo. Hvala puno i vama. Koje ste izdvojili za nas. Eto, poziv svima, rbs.mba, je li tako? Tako je. Budite uz nas i u nastavku.